poštari ne odustaju od obustave rada štrajkačima smanjene dnevnice. Naime, rad je obustavilo između 4 i 5.000 radnika javnog preduzeća Pošte Srbije, skoro polovina. Pokušaj vlasti da se sa njima napravi dogovor su propali, jer ponuđeno im je povećanje plate od 10%, na što nisu pristali. Kako građanima sami računi nisu stigli na vreme, neka javna preduzeća sada pomeraju rokove za popust. Rok za ispunjenje zahteva radnici pošte ne ostavljaju, samo su jasni. 30% povećanje plata ili nema nastavka rada. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.